poboljšao svoju igru i do 17%, Novak Đoković mora mnogo da trenira, da utroši puno energije, vremena i koncentracije. Da biste kvalitet svog života poboljšali za 17%, dovoljno je da štedite u Hypo Alpe Adria banci. Izaberite vaš vid štednje. Štednja za život kakav želite. Hypo Alpe Adria banka, vaš najjači servis. Prvi put kada sam birala, poslušala sam prijatelje iz kraja. Rekli su mi da je domaćin čovek, možeš se pouzdati u njega. E, šta mi sve nije obećavao? I ništa, muć. Drugi put sam želela da izgleda svetski. Da se za nama okreću na ulici. Ali sve je to bila šminka. Vreme je da se opameti. Sigurno mogu da nađem pravog. Verujem u treću sreću. A vi? Treća sreća. Uskoro novi mobilni operator. VIP. Član Mobilcom Austrija Grupe. Većina populacije u Srbiji smatra da Head & Shoulders pruža odlične rezultate protiv peruti. Head & Shoulders uklanja perut do 100% i sprečava njenu ponovnu pojavu redovnom upotrebom. Gradski zavod za kožne i venerične bolesti preporučuje upotrebu Head & Shoulders šampona zbog njegove efikasnosti u borbi protiv peruti. Molim vas jedan sladoled za mamu, tatu, batu, seku i mene. Izvoli. Hvala. Eskimkom, sladoled za sve. Po ceni za sve. Proverite. Umorni ste od stvari sa kojima sjajno izgledate, ali se sa njima ne osjećate dobro. Otkrite sprej za kosu koji čini i jedno i drugo. Novon Nivea sprej za kosu ekstra jak. Inovacija sa jedinstvenim mikrofinim raspršivačem za ekstra jako učvršćivanje i svilenkasti osjećaj. Novi Nivea sprej za kosu ekstra jak. Savršen izgled za neverovatan osjećaj. Velika Lucky Cash akcija. Niže kamate samo do 15. jula. A od sada Lucky Cash i u dinarima sa fiksnom ratom. Banka Inteza. Još ste tu. Akcija. Za prvi susret važan je jasan znak prepoznavanja. Strong Gum. Sedmi broj večeras je broj 33. Dobio sam sedmicu na lotu. Pogledaj se na što ličiš, slušaj me pažljivo. Hoću večeras kod Anke da se lepo ponašaš kad ti dam tajni znak. Prelazimo na kiselu vodu. Ne teraj me da te opominjem. Gasi taj televizor kad ti ja nešto govorim. Kažem, dolazim iz sutra gote Ljiljana zakazanu partiju preferansa. Pa isplaniraj sebi nešto, te ne gledam kod kuće. I uradi nešto sa sobom. Šta je x i ox? Idi kupi čokoladu i cveće, se pojavimo ko ljudi tamo večeras. A vi? Igrate li vi loto? Ove nedelje fond za sedmicu 350.000 evra. Možda i dogodi se čudo. Od 15. juna u prodaji na svim kioscima CD Džiboni Platinum Collection. 18 najvećih hitova Džibonija po ceni od samo 150 dinara. Kiša nebo boji, takve je boje srce. U libar svojih dugova upiši mene. Vrhunski troslojni papir u boji. Paloma ekskluziv. Iznenađenje! ProCredit banka slavi svoj šesti rođendan i tim povodom vi dobijate poklon. 6% kamate za oročenu štednju u evrima na 12 meseci. Akcija traje do kraja jula. Dobrodošli u ProCredit banku. Uronite u leto uz Blic ženu. Bogato ekstra izdanje o najboljim mestima za odmor. More ideja i saveta za potpuno uživanje. Blic žena, vaš letni vodič.
Znam šta ćete raditi ovog leta. Krenut ćete u potragu za blago. Uživaj u Nestle Delta sladoledu, pronađi znak na štapiću i osvoji nagradu. Neustrašivi gusar ti donosi neverovatnih 150.000 eura. Papagaj si trojnca i jedan na mač, kućni, bioskop. Pošalji dva štapića i učestvuj u finalnom izvlačenju. Kuvani i suvi obroci do vašeg preduzeća. Nekoliko desetina hiljada korisnika dnevno su garancija kvaliteta najvećeg cateringa na Balkanu. Pozivamo vas da budete korisnik naših usluga. AD Lido Zemun, Nade Dimić 4, 011 316 6217. Zlatibor voda. Voda koja diše. Sada čistoća i svežina pratit će vas svuda, uz Everyday deo uloške diskretnog mirisa, zajedno sa Everyday Fresh Moments mekanim vlažnim maramicama za intimnu higijenu. Everyday sistem potpune nege. Od sada dugotrajna svežina i higijena postaju jedno. Više vitamina. Više zabave. Više ukusa. Više vremena za bitne stvari. Sasvim dovoljno, zar ne? Brzo, a lako i svaki džem je uvijek savršen. Koristite dobro Edgar Jam Fix. Tempo manija ne prestaje, jer stiže Tempo Express dar. Cijelog leta, u svakom tempu, kupovina postaje igra. U svaku kupovinu od 1000 i više dinara dobijate kupon za nagradnu igru. BMW 318i, Honda Civic Sport, Fiat Grande Punto, plazma televizori, DVD playeri, voucheri. Svaki kupon dobija šansu za ekstra dar. 48 kine i skutera, po jedan svake nedelje u svakom tempu. Tempo, najveća kupovina, najveća ušteda, a sada i najveće nagrade. Uz Tempo, svako dobro. U čemu je tajna našeg sladoleda? Možda u tome što smo otišli jako daleko, da bismo vam približili savršenstvo prirode. Ako vam kažemo, onda to više nije tajna. Likom. Ovog jula u svim Telenor prodavnicama izaberite jedan od tri modela. Jedinstveni Samsung D900 koji uz tarifni paket više priče dobijate uz popusti do 7100 dinara. A na posebnoj promociji su i elegantna Nokia 6085 kao i Samsung D520 slider. Tri sjajna modela, tri velika popusta. Požurite! Grande Roma, trenutak koji mi pripada. Dugačka kosa je pod stresom, zbog čestog pranja i finiranja. Inovacija od Schwarzkopfa, Gliss Oil Nutritive, linija za nego kose bogata arganom i shea uljem, pomaže da se oporave oštećenja koje su stara i do 3 godine, za samo 2 nedelje, za sjaj koji ostavlja bez daha. Dakle, ili Gliss Oil Nutritive. Schwarzkopf, profesionalna nega kose za vas. Ne puštate da odrasteš. Opustite se. Probajte novi duel. Od sada sa mirisom Đurđevka. Čisto da ne poveruješ. Da ne poveruješ. Pravi Kit Kat u kornetu od čokolade. Napravi letnju pauzu u Nestle Delta frižiderima. Lakše se biše.
Otkrijte novi doživljaj leta. Laganje i kožu ne čini lepljivom. Novo Nivea Sun lagano mleko za sunčanje. Koža ga brzo upija, pruža trenutnu zaštitu. Samo od Nivea Sun. Novo Nivea Sun lagano mleko za sunčanje. Pažnja, pažnja! Neka podigne ruku osoba koja se posle treće Coca-Cola Light zaljubila u njen sjajan ukus. Ah, ljubav! A gde je devojka koja je posle par dana zabavljanja izletelo? Volim te! Neka podigne ruku i mama koja se navukao na sapunice. Ko se žalio na majku, a sada se ponaša isto? Ko zna da čaša Coca-Cola Light ima manje od 0,5 kalorija u čaši? Doktore, doktore! Coca-Cola Light, sjajan ukus bez šećera! Ne moram više da ćutim i da pazim šta pričam. Mogu da pričam kako ja hoću. Kad ja hoću. I danju. I noću. S kim god hoću. Koliko god hoću. Niko više ne može da me spreči. Nema nazad! Nema. Najzad mogu da kažem sve što hoću. Dugo smo čekali slobodu govora. Uskoro, novi mobilni operator. VIP. Član Mobilcom Austrija Grupe. Volim sve što se tiče nje. Ciljeno delovanje u zonama, čela, predela ukusane nosa i kontura obraza. Nova Nivea Visage DNA Zone Action krema direktno deluje u izraženim zonama lica. Za trenutno vidljiv efekat popunjenosti bora. Nova Nivea Visage DNA Zone Action krema. Kao specijaliste za ishranu svima preporučujem. Voće i prirodni sastojci moraju biti deo svakodnevne ishrane. Kao majka, znam koliko deca vole voćne sokove. Zato biram za njih samo one koji sadrže visok procenat voća i najbolje sastojke iz prirode. Sokovi u tetrapak ambalaži zaštićeni su od uticaja svetlosti i vazduha i samo takvi su deo svakodnevne pravilne ishrane. Pravi sok potraži u zdravoj ambalaži. Tetrapak štiti što je dobro. Kuvani i suvi obroci do vašeg preduzeća. Nekoliko desetina hiljada korisnika dnevno su garancija kvaliteta najvećeg cateringa na Balkanu. Pozivamo vas da budete korisnik naših usluga. AD Lido Zemun, Nade Dimić 4, 011 316 6217. Imam nešto u džepu. Liči na razne stvari, a opet ništa nije baš kao to. Ima oči i uši, kao i milijarde onih koji vide i čuju. Nije živo, ali ako ga hraniš, on će se razvijati. Ume da okupi mase i utiša galamu. Govori hiljade reči, ali bez glasa. Može da ti pronađe mesta koja tražiš. Čak i ako se izgubiš, podelit će sa drugima tvoje doživljaje. Imam nešto u džepu. Jedna stvar koja mnogo toga ume. Visa revolving kartica Hypo Alpe Adria Banke. Sa vama kad god zatreba. Hypo Alpe Adria Banka. Vaš najjači servis. U prodaj na svim kioscima od 28. juna. CD Best of Marija Šerifović. Deset starih hitova plus dva nova, Molitva i More pelina. Na jednom CD-u po ceni od samo 250 dinara. Opustite se. Nema roaminga na pozive u Crnoj Gori. Novi Persil Gold i na izgled nemoguće postaje moguće. Lege od rđe, boje, pa čak i od farbe za kosu. Novi Persil Gold otklanja čak i najtvrdokornije fleke. Za ovo nas je Međunarodni institut VFK nagradio zlatom. Persil Gold. Jednom Persil, uvek Persil. Priroda vam nudi uvek intenzivnu boju. Isto se dešava i sa novom Londa Color Naturals sa prirodnim ekstraktima. Kao nar koji vam nudi neverovatno intenzivnu boju.
Londa Colorna Naturals je jedina Londa boja za kosu sa prirodnim ekstraktima. Kora drveta za brinete, kamilica za plavuše ili nar za crvenokose. Pažnja, u toku je velika nagradna igra Jelen piva i to samo u Maxiju, Mini Maxiju, Tempu, C Marketu ili Pekabeti. Zakupi tri fiskalna računa kao dokaz o kupovini Jelen piva u bilo kojoj ambalaži. Fiskalne račune pošalju do 31. jula zajedno sa svojim ličnim podacima na adresu Jelen pivo, Poštanski fah 1111 i možeš da osvojiš jednu od mnogo vrednih nagrada. A glavna nagrada je BMW 318. Jelen na računu, BMW na drumu. Muškarci znaju zašto. Novi Telenor prepaid tarifni paketi sa neverovatnim cenama. Priča 2,9 dinara po minuti u okviru mreže. Poruke 1 SMS 1 dinar. Posle 4 minut 2,9 dinara posle 4 popodne. Paketi su dostupni na svim Telenor prodajnim mestima. Telenor, verovatno najneverovatniji prepaid. Za prvi susret važan je jasan znak prepoznavanja. Strong Gum. Zamisli želju, otvori Bex. Pošalji 5 kodova sa Bex zatvarača SMS-om na broj 6886 i osvoji mini cabrio, laptop računare, smart telefone i Bex majice. Ovog leta minijem kroz grad. Bex.